bez cenzure. Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u studio KTV televizije. Pratite još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Poštovanje i gledalcima televizije koji reprodukuje ovaj program širom Srbije, Republike Srpske, Evrope i Amerike. Govorimo o mladima u politici. Zašto se mladi sve više okreću inostranstvo, beže od politike? Da li će mladi na ovim izborima predstojećim uzeti budućnost u svoje ruke? Govorimo sa našim večerašnjim gostima, a to su Aleksandar Šešelj, član Centralne autonomijske uprave Srpske radikalne stranke. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Ostija Simetić, član Političkog saveta Demokratske stranke Srbije. Dobroveče, dobrodošli. Hvala. Nikola Belojica, član Izvršnog odbora Gradskog odbora Beograda Socijaldemokratske stranke. Dobroveče, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Milan Miladinović, sekretar omladine Pokreta socijalista Srbije u Nišu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Gospodine Šešelj, šta vas motiviše da se bavite politikom? Pa, mene motiviše pre svega ideologija Srpske radikalne stranke, jer mislim da se pokazala za ovih 26 godina koliko Srpska radikalna stranka postoji kao jedina ispravna patriotska ideologija i program koji je nužan za Srbiju, pogotovo kad se uporedi sa politikom koja se sprovodila 2000-te na ovamo. Isto tako me motiviše posebno i beskompromisna borba predsednika Srpske radikalne stranke dr. Vojislava Šešelja za ovih 26 godina na političkoj sceni. To je ono što bih ja rekao da me motiviše. Da. Gospodine Simetiću, isto pitanje za vas. Prevashodno nacionalni razlozi su opredeljeni da se uključim u politiku, tamo negde, sada već ima dosta godina. Zbog činjenice što sam, ja sam zaključio prateći dešavanja da je zemlja ugrožena sa strane spoljnog agresora, zaista vojno, ali i delovanjem kroz određena finansiranja, stipendiranja nekakvih državnih, paradržavnih ustanova u Srbiji. Mislio sam da je svaki čovjek dužan da da ono od sebe najviše što može za oblikovanje onakve društvene zbilje u kakvoj taj čovjek želi da živi. Ja sam smatrao da je najbolje to učiniti kroz stranački rad. Mada svaka stranka, po mojom mišljenju, i tu se možda razlikujemo od ostalih uopšte političara u Srbiji, ima mnogo više mana nego kvaliteta i trebalo bi zato što veći broj građana da se uključuju u te stranke i da ih svojim kvalitetom menja i popravlja. E, tako ja mislim da sam, koliko sam bio u prilici u Demokratskoj stranci Srbije, učestvovao i sa ostalima u formulisanju nekakvog prepoznatljivog stava jedne državotvorne čvrste politike koja se sada operacionalizuje i kroz ovu patriotsku koaliciju, patriotski blok sa Dverima i istaknutim srpskim javnim intelektualcima. I nastojećemo i dalje, ja naravno lično među tim ljudima, da predstavimo i ponudimo građanima upravo one vrednosti na koje bi se trebalo da se temelji ovo društvo, a to su pre svega zaštita integriteta i zaštita prava građana Srbije, njihove ravnopravnosti, ekonomske bezbednosti i pristojnog života. Hvala. Gospodine Belojica, šta vas motiviše da se aktivno uključite u politički život? Koliko god ovo čudno zvuči, politika je jako kreativna oblast. Danas što uradimo, danas što smislimo, posljedice toga, rezultati se osjećaju tek za nekoliko godina. Ja sam jednostavno hteo da budem deo političkog sveta zato što danas čovjek mojih godina osjeća te posljedice koje su rezultate posljedica odluka koje su donete pre 15-20 godina. Pošto ja danas nisam zadovoljan kako je sve to išlo i ako budem ikada imao priliku da utičem na nešto što će se tek dogoditi, jednostavno hoću da upoznam sistem najbolje što mogu i hoću da sakupim što više znanja mogu kako bih te iste odluke mogu najispravnije da donesem. Da. Gospodine Miladinoviću, isto pitanje. Pa ja bih se u jednom delu složio sa gospodinom Simetićem. Naime, radi se o tome da opet kroz političke partije, kroz delovanja, kroz omladinsku organizaciju političkih partija, gde svaka politička partija ima svoju omladinu i ta omladina ima svoje predstavnike u samom vrhu stranke. Znači, apsolutno
samim prijavljivanjem, odnosno samim učlanjenjem u omladinu neke stranke ili u samu stranku, samo na taj način i opet nekim kvalitetom, kao što je rekao, možemo doći u situaciju da nešto menjamo i da nešto utičemo. Jer opet vrh stranke vodi neku politiku koja se odražava i na sve ostale građane u Srbiji. Tako da, ako damo neke smernice šta nama kao omladini treba, ja sam siguran da će vrh stranke i u sobstvenom, a i u našem interesu želeti da to na neki način prihvati i da to podrži. Tako da sam, to je jedini i pravi način i želim da svima preporučim da opet na taj način pokušaju da menjuju, a ne da sede u foteljama kući i da samo pričaju da li ovo smeta ili ono smeta. Dakle, da budu aktivni učesnici, apsolutno, a ne pasivni, apsolutno, da budu politički subjekti, a ne objekti. Naravno. Gospodine Šešelj, kako ste prihvaćeni od starijih stranačkih kolega i kakav je odnos starijih stranačkih kolega prema vama o mladincima? A što se tiče Srpske radikalne stranke, ona je zaista jedan vrlo homogen kolektiv gde ne postoje ta trvenja međusobna među stranačkim članovima i funkcionerima. Mi smo se još 2008. a te posle smo se naravno i prečistili kada su svi oni članovi koji su u Srpskoj radikalnoj stranci bili isključivo iz interesa, iz želja da budu na nekim plaćenim radnim mestima, da nešto se okoriste u stranku, oni su zaista svi otišli i svi su osnovali Srpsku naprednu stranku, tako da ljudi koji su ostali u Srpskoj radikalnoj stranci su samo oni koji su tu iz iskreno patriotskih razloga, tako da oni svi vrlo, vrlo lepo sarađuju i postoji jedan osjećaj solidarnosti, tako da uopšte nemam nikakvih problema sa prihvatanjem međusobno. Gospodine Simitiću, kako aktivirati mlade da učestvuju u političkom životu i šta je osnovni potencijal u regrutaciji mladih da obogate političku scenu? Pa tu se odgovor može podeliti u neka dva smera. Prvi bi bio ono šta stranke realno faktički čine na terenu, što ja mislim da je katastrofalno, uvredljivo i sramotno, a drugi bi bio ono kako bi to trebalo, po recimo mom mišljenju, ali ja pretendujem da to mišljenje bude ispravno. Ovo u realnosti se trenutno dešava tako da se ljudi angažuju obećanjima, ono što je nagovestio i moj prethodnik, eventualnog zapošljavanja, pomaganja studijama ili ne znam, bilo kako drugo materijalno korist, nešto lukrativno, da im se učini. I to se sada počelo posmatrati kao sasvim normalno. Ljudi otvoreno o tome govore, to se više ne krije. Nekad se smatralo da je to sramota, da se negde učlanjuje iz interesa. A sad se smatra da je to sasvim opravdana stvar. Delimično je to razumljivo zbog činjenice da ljudi žive u ovom svetu u kom smo svi mi i vide da se pristojan standard može ostvariti samo kroz članstvo u stranci na vlasti. Međutim, ja naprijed držim da bi ne samo mlade ljude, već i sve ljude u politiku trebalo uključivati načelima za koja se vi zalažete. Ali onda biste morali ličnim primjerom da svedočite da ste spremni na žrtvu za ta svoja uverenja i da se ne promeni vaš materijalni status vrtoglavo nabolje posle pola godine u nekoj lokalnoj vlasti ili slično tome. I mi imamo jedan projekat kao Demokratska stranka Srbije koji bi bio pandam ovim svim raznim seminarima omladinskim koje organizuju američke zapadne organizacije fondacije, gde se uglavnom uče te marketinške trikove, kako drže glavu, mašu rukama, ne znam ja šta pričaju, kako premošćavaju neke najprijatne pitanja. Mi hoćemo da držimo etičke tečajeve za omladinu patriotskog bloka iz početka Novog Sada i Beograda, odvratno kasnije po čitavoj Srbiji, eto sad nas je Vučić prekinuo malo ovim izborima, pa ćemo morati s tim da zastanemo, ali kasnije bi se to, nekih desetak tema bi se tu organizovalo, ja bih držao predavanja o etici u antičkoj Grčkoj i antičkom Rimu među političarima i elitom, koja je upravo svojom vrlinom se isticala i nikad nije dopuštala da neki drugi ljudi na manjem položaju ili bez položaja idu u prve borbe redove, nego su tu upravo učinjeni sinovi najjačih i najboljih porodica. I tako i zasluživali položaj na kojem su se nalazili. I zaista je to držim do toga da omladina treba da bude priprema i politička škola za kasnije političko delovanje na jedan pravi, etičan i nacionalno odgovoran način, a ne servis za lepljenje plakata, deljenje letaka i ovu ponižavajuću kampanju od vrata do vrata koju naprednjaci sada besomučno sprovode u Srbiji. Da. Gospodine Bilojica, da li je loše stanje u državi dovoljna motivacija da se aktivira taj potencijal koji se zovu mladi u Srbiji
ili je to neka ideologija koja bi trebalo da podstakne mlade da urade nešto za državu? Interesantno. Mi danas imamo jako neprijatan trend koji je zahvatio našu zemlju, a to je da loša ekonomska situacija ne zadržava mlade ljude da se bore, nego ih bukvalno tera iz zemlje. To je nešto sa čime se naša država suočava, ali bi trebalo da bude drugačije. Ja bih savjetovao svim mladim ljudima da, baš zbog toga što je loše, da bi to trebalo da menjaju. Ali postavlja se još jedno pitanje, da li mi možemo da krivimo te ljude koji odlaze. Ja imam među svojim prijateljima one koji užurbano uče strane jezike samo da bi otišli tamo negde. Sad opet ponavljam, da li možemo da ih krivimo ako postavimo jasnu računicu da ako se nekom posrećilo da radi i da ima neke prihode, ukoliko čovek ima 40.000 mesečno i ukoliko za komunalije izdvoji 10 i ukoliko za stan izdvoji 20.000, njemu ostaje 10.000 i mi ćemo se svi složiti da čovek od toga ne može da živi, ma gde živeo. Sada mi postoji samo jedna varijanta da ljudi mladi ostanu ovde, da probamo na sledećim izborima da rešimo tu situaciju, da podrže one stranke za koje misle da mogu da sprovedu svoju ideju, da ne znam, to uopšte neće biti lako i tim ljudima neće biti lako da ne samo da ostanu ovde, nego i da izdrže do izbora, iako su izbori tako blizu za 3 meseca. Ali mislim da će ova vlada morati da položi račune, pogotovo mladim ljudima, sad u ovoj kampanji, zato što im je poslednjih 4 godine, ja to mogu da kažem otvoreno, i to je činjenica, bukvalno im je oduzeta perspektiva. Oduzeta im je perspektiva, oduzeta im je neka i nada da će biti bolje negde sutra, zato što ako imamo situaciju da vam 2012. kažu bit će bolje 2013. a 2013. da će biti bolje 2014. pa onda kažu opet bit će bolje, a sa druge strane vam smanje plate i penzije, pa vam opet kaže bit će bolje, pa onda dođe, to jest pre toga je došla zabrana zapošljavanja u javnom sektoru, pa se onda to uradi pod izgovorom da bi trebalo da se okrene država privatnom sektoru, ali ne pomaže mladim ljudima da osnuju svoje firme, zato što pored toga bit će vam bolje, oni povećaju usto i poreze. I onda onome ko hoće da otvori firmu, bukvalno stave omču oko vrata da ne zna čovjek sam da li će izdržati uopšte 3 meseca da plaća porez državi. A možemo da se osvrnemo šta je Albanija uradila pre nekoliko meseci, oslobodila nove preduzetnike poreza. Ali o tome niko ovde ne razgovara. Zašto, šta je sada tu u pitanju? Ja ne mogu da odgovorim, ali jedno je tačno da poslednje 4 godine su zaista po mlade ljude katastrofalne, a kamoli ja sada ne mogu ni da pretpostavim kako će tek biti ovima koji tek pune 18 godine i koji bi tek trebalo da studiraju, pa šta će tek oni da rade za 5 godina, jer mi imamo podatak da svakom trećem čoveku u ovom zemlji mladom preti život u siromaštvu. O tome niko ne priča. Ali imamo svakoga dana neke reality programe, jel? Imamo fabrikovanje afera, imamo neke najave kapitalnih projekata koji se, ne da se ne sprovode, nego mi vidimo samo na ili velikim plakatima ili makete tih istih projekata, naravno bit će bolje, jel? Ali nadam se da ti koji pričaju da će biti bolje, da od aprila više to neće govoriti, jer neće imati priliku. Gospodine Miladinoviću, koliko je ideologija te socijalne pravde i neke jednakosti, koliko je to atraktivno za mladog čoveka, obzirom da ste član pokreta socijalista?
Naravno su socijalne ideje atraktivne za mladog čoveka. Navešću mi više razloga za to. Ja generalno više ću govoriti iz nekog svog ugla i iz ugla da dolazim iz Niša i kakva je situacija u Nišu. Sa jedne strane, da nema levice, ovladao bi krajnji kapitalizam. Znači, totalno bi zaboravili na radnu snagu, totalno bi zaboravili na te neke socijalne efekte. Tako da u svakom slučaju, ako ni zbog čeg drugog, to je jedan od razloga. Ne bih nešto mnogo sada diskutovao na tu temu, ispričat ću vam moj primjer i kako sam ja došao u neku situaciju kada sam bio u toj situaciji, kako sam se snašao, pa eto, možda će to biti nekom pouka da on krene tim nekim putem. Ja sam došao iz male sredine, počeo sam da studiram u Nišu, završio sam fakultet, završio sam građevinski fakultet, ali eto, baš iz tog razloga što nakon toga nisam imao nikog ko će da me povuče na onu stranu, nisam bio u politici, pa da kažem da će tu biti sada stranačkog zapošljavanja na ovu ili na onu stranu. I jednostavno sam pokušao svojim osobinama, svojom snagom, svojom energijom da se izborim za nešto, za sebe. Eto, igrom slučaja, tokom studija bio sam u kontaktu sa turizmom i krenuo sam od turističke agencije. Iskoristio sam svo znanje koje sam imao, iskoristio sam svu energiju koju sam imao, sva poznanstva koje sam imao i krenuo sam time. Naravno da je bilo teško. Tada nije bilo nikakvih programa, niti nikakvih ideja da se mladim preduzetnicima ili uopšte za otvaranje nekih radnih mesta pomogne nekim ljudima. Što sada mogu reći da se opet nešto dešava. Imamo primer gde recimo ljudi koji se sada zaposle u privatnom sektoru oslobođeni su određenog dela plaćanja samih poreza i doprinosa. Tako da, eto, to je jedan od aspekta. Znači, što se tiče nekih drugih stvari, sam pokret socijalista i recimo konkretno mi u Nišu šta smo uradili. Žao mi je što to moram reći, ali u Nišu stvarno postoje ljudi kojima je potrebna narodna kuhinja. Znači, grad Niš i uopšte ta socijalna ideja u Nišu je morala da se sprovede na taj način tako što smo tim ljudima omogućili taj obrok putem socijalni obrok, ako mogu tako da ga nazovem. Opet, sa druge strane, imamo i u planu, da kažem, svakog dana smo u nekom kontaktu sa mladim ljudima, pričamo sa mladim ljudima, vidimo šta jednostavno tim mladim ljudima smeta, odnosno šta im je potrebno. Tako da borimo se za tu neku priču i borimo se da tim mladim ljudima bude bolje. Na ovaj ili na onaj način. Naravno, i oni koji budu završili fakultet, trenutno nemaju posla, moraće u nekom narednom vremenu moraju biti socijalno sagledani. Znači, nećemo ih ostaviti na cedilu. Pokušali smo, recimo, ljude sa određenim zanimanjima da angažujemo kroz neke projekte, da opet premoste neki period dok se ne stvore uslovi da se zaposluje u nekim drugim, da li su to privatne ili državne firme, fabrike ili preduzeća, šta god, opštine. Moram samo još jednu stvar naglasiti i to je nešto za čemu težim u nekom narednom periodu. Recimo, mahom socijalne ustanove ili ustanove koje proizvode hranu u Nišu. Recimo, ne znam, imamo gerontološke centre, imamo recimo studentski centar, imamo, ne znam, dom učenika, zatim obdaništa. Sva ta da kažem, preduzeća javna, proizvode određenu količinu hrane. I nama je cilj, recimo, ne znam, ako uzmemo studente, pošto je po godištu ovde, rekao bih, to nama najbliža populacija, recimo, predvidi se raznim metodama da je, recimo, potrebno u Nišu tog dana 5000 obroka. I iz nekog razloga dođe i iskoristi se 4950, recimo, da tih 50 obroka koji nisu korišćeni, znači, ali su spremljeni da se ne bace, već da se na neki način upotrebe u nekom tom socijalnom kontekstu, da se omogući ljudima koji nemaju hranu i koji su u problemu da to iskoristi. Da se pravilno raspodeli sve resurse koji su predviđeni za to. Gospodine Šešelj, kako ideologija srpskog nacionalizma deluje na mladog čoveka i da li je dovoljno atraktivna,
ove 2016. godine? Pa ja mislim da je dovoljno atraktivna, pogotovo ako se uporedi stanje među mladim ljudima u poslednjih recimo 15 godina. Vi imate čak i veći uticaj taj psihološki na mlade ljude nego što je to u drugim društvenim grupama. Kad pogledate taj stepen beznađa, da su hiljade i hiljade onih mladih ljudi koji ne mogu da nađu posao, koji svake godine napuštaju Srbiju i koji uopšte nemaju ambiciju više da se vrate, bar nekad kad su napuštali, nekad ranije. Neki su od njih i hteli da se vrate, recimo da samo odu na školovanje ili tako dalje. Danas je većini mladih ljudi želja da što pre napuste Srbiju. To je katastrofalna posledica svih vlasti i sve politike koje su bile u Srbiji na snazi od 2000. godine. Vi imate želju mladog čoveka danas da što pre ovlada jezikom nekim, da li to nemački, engleski ili francuski ili koji već, samo da što pre pobegne odavde, pošto ne može ovde da nađe posao. Ne samo što ne može da nađe posao, već mu se otvoreno i stavlja do znanja. Učlanite se u stranku ili već nekako gledajte da zaslužite da vas politička stranka koja je na vlasti negde zaposli ili vi nade nemate. Vi imate još nešto da kada uporedite broj mladih ljudi koji završava fakultete svake godine u Srbiji na državnim fakultetima i broj ljudi koji završava fakultete na nekim fantomskim univerzitetima i na nekim novim univerzitetskim centrima kao što je Univerzitet u Blacama ili u Sremskoj Kamenici ili tako negde, to su sad postale naprosto univerzitetski centri. Kad uporedite procenat ljudi koji su se zaposlili, a da su završili državne fakultete i procenat ljudi koji su se zaposlili, a da su završili privatne fakultete, vidjet ćete koja je tu razlika u prilog ovima koji su završili te nove fakultete. Još jedan je problem veliki koji utiče na raspoloženje mladih u Srbiji jeste taj princip negativne selekcije. Šta neko da pomisli? Zašto da upiše fakultet ako neko može da bude predsednik države, a da je kupio diplomu? To je nezamislivo za, ne samo za zapadnu civilizaciju, nego za modern svet, da je neko uhvaćen u toj krađi. To je kao neko da je ukrao bilo šta drugo. Da je kriminal uradio bilo, to je sve u istom tom rangu. Da neko, pogotovo što nema dovoljno obzira prema ljudima, prema društvu, da bar nauči koji je smer kupio, nego ne zna ni koji je smer kupio predsednik države, konkretno Tomislav Nikolić, ali takvih ima u Srbiji koliko hoćete. Pođite samo od ministra policije. Dakle, to je čovjek, ja ne znam, da li bi ja rekao da je on završio srednju školu, a ne da je doktorirao. S druge strane, moram da se nadovežem na ovo što je rekao kolega iz Pokreta socijalista za socijalne ciljeve. Naravno da su atraktivni socijalni ciljevi i socijalne ideje mladim ljudima, ali ne može se ni reći da je ova vlast koja je u principu mešavina te desnice i levice, iako je to jedna podela koja je prevaziđena, koja je bila možda aktualna u 19. veku ili početkom 20. veka, danas uopšte nema nikakvog smisla, zato što levica ne može imati monopol na ideje socijalne pravde i ne može meni niko zabraniti, ako sam ja nominalno desnica, da se zalažem za ideje socijalne pravde. A naravno da su te socijalne ideje atraktivne ne samo mladim ljudima, nego uopšte svima. Zašto bi imao bilo ko nešto protiv socijalnih ideja, ali to je upravo suprotno od politike koju sprovodi ova vlast. Jer ova vlast sprovodi politiku koja uopšte ne mari pogotovo ne samo za najniže društvene slojeve, nego za i ostale društvene slojeve. Pogledajte samo kako izgleda zakon o radu, pogledajte samo efekte ekonomske politike u poslednje 4 godine, pogledajte za koliko su porasle cene u Srbiji, za koliko je porastao porez, konkretno PDV, a za koliko su se smanjile plate. Dakle, to nisu socijalne mere. To su ne samo liberalne mere, to su izrabljivačke mere. Antisocijalne mere. Gospodine Simetiću, zaista je i tržište rada, ali i političku scenu su prepravili ljudi sa zvanjem, ali bez znanja. U nekim institucijama su stekli zvanje, ali sa tih institucija nisu poneli znanje. Kako se odupreti tome? Pa, opet ličnim primjerom. Znate, nigde i nikada široke narodne mase nisu same iznosile velike društvene pokrete, promene. Znači, bilo je nužno vojstvo.
vojstvo elita. Ta bi elita, opet se vraćam na i taj hrišćanski motiv, morala da bude spremna na ličnu žrtvu. Da među sobom prezre one koji tu ne pripadaju. Kao nekada, ako ste vi bili bogati trgovac, ne znam, potkivač konja ili ne znam šta, svejedno niste mogli da sedite sa plenstvom za istim stolom, zato što ste nepismen čovjek, prostak, samo što slučajno imate novac. Ovo što je pomenuo gospodin Šešelj, neverovatne stvari da ne samo što ih je više sa tim obskurnim fakultetima na radnim mestima, po javnim preduzećima, nego izgleda to glavni kriterijum za da se domognete neke državne funkcije, ministarske ili tako neke. To je nešto u što čovjek objektivno ne može da poveruje, da se to dešava. I da ti ljudi imaju obraza da tvrde za sebe, da su oni zaista stručnjaci. Da je stvarno doktor nauka, da se tako predstavlja. Pa koji to naučni doprinos je dao gospodin Stefanović, ovaj, ne znam koju on oblast doktorirao, pretpostavljam bilo koju koja mu tad trebala, koji on, gde je on citiran u međunarodnim časopisima, kakav je to doktor nauka? Mislim da je menadžment u lokalnoj samoupravi. Odlično. Pretpostavljam da si i njujorška samouprava ravna prema njegovim dostignućima u nauci. Ili recimo, podsjeti me stranka ovog gospodina iz Niša na njihovu koleginicu, komunikološkinju, koja žena jedva uspeva da sastavi dve rečenice, znoji se, nije u stanju, a narodni je poslanik. Ova vlast, ja mislim, napravila revoluciju u negativnom smislu gomilanja kadrova koji nemaju ni osnovnog obrazovanja, a kamoli osjećaja za sram na najvišim državnim funkcijama. E, da bi se to promenilo, oni koji pretenduju da ih zamene, a takvi smo, evo vidimo ovde na strojica, trenutno ja verujem da gospodin lično iz Pokreta socijalista ima svoj integritet, ima objektivno građanski fakultet, ozbiljna stvar, ali na strojica smo iz opozicionih partija, mi bismo morali da budemo spremni da vodimo takvu politiku da realno sagledamo svoje sposobnosti, svoje mogućnosti i da nikada ne tražimo više od onoga što nama po tim našim sposobnostima pripada. I kao kaže Slobodan Jovanović u svom delu o kulturnom obrascu, da je po antičkom uzoru potrebno sve uzimati sa merom i svakoj stvari odrediti pravu njenu relativnu težinu i mesto. Dakle, ukoliko ste vi čovek sa 30 godina i sa završenim fakultetom, treba prvo da se zalažete da radite, da učite, da stičete znanje i kvaliteta, ne odmah da ulećete na savjetničke pomoćničke mesta u nekim javnim preduzećima, da budete ona devojka što se slika na Tajlandu, ne znam nija gde, iz Ministarstva kulture, a ne znam, ima 27-28 godina. Znači, ne smete se vi pokazati kao neko čija jedina logika use, nase i podase, ili da je korito što dublje i što masnije. A ko je tu još vrlo kriv? Pa vi. Mislim, vi novinari, vi mediji. Ne kažete vas lično. Da dopuste sebi novinar da ima onako pobacane ćevape, to i da onda oni ništa ga ne pitaju za sve stvari koje jeste uradio ili nije uradio. Je li moguće, na primjer, da se svaki aspekt života nekakve starlete ili kriminalca osvedočenog prenosi na televizijama, a da kada se premijer razvede i oženi, to ne smije da se pojavi nigde u medijima. Dakle, mediji se ponašaju sramotno. Ne pitaju političara ono što mora da ga pita. Ne raskrinka političara kad se pojavi u njihovoj emisiji, nego mu klimaju glavom. I glavna je stvar da je imidž, da je voditeljka eventualno sela na levo ili desnu nogu, da je prošetala studijom, kako se našmekala obukla, to je jedna ljuštura, to ništa ne znači. Novinari moraju da pokažu lični integritet i takođe spremnost na žrtvu da možda izgube mesto u redakciji ili na nekom poslu, ali da raskrinkaju političare. Nadam se da znate da ovaj novinar nikad ne bih klekao, nikad ne bih klekao pred ministrom, niti uzeo Vučićev ćevap, ali idemo na kratko blok reklama, pa se brzo vraćamo u studiju. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje četiri zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova.
Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Evo nas opet u studiju KTV televizije, novinar koji ne kleči i ne jede ćevape. Govorimo o mladima u politici. Gospodine Milojica, imate li nešto da dodate na prethodno izlaganje? I pitao bih vas da se nadovežete na to koliko je lakovernost mladih ljudi zapravo potencijal stranački da aktivira svoju omladinu. Imam da se nadovežem na sva tri ovo izlaganja. Počet ću od početka. Ja razumijem potrebu u Nišu za hranom i za narodnom kuhinjom. Razumijem i zato što je u Srbiji proteklih 4 godine 150.000 više ljudi koji žive od apsolutnog siromaštva. I mogu da pohvalim tu neku vrstu pomoći, ali vi isto morate da znate da to nije dovoljno. To je samo pomoć, ali ukoliko hoćete nešto da uradite, vi morate ljudima da pružite podršku da se oni izvuku iz takvog stanja. Nije dovoljno samo dati nekome sendvič. Poenta je pomoći mu da više ne dođe u situaciju da mora da dođe i da traži sendvič. Što se tiče odlaska ljudi, složit ćemo se svi da su ljudi išli 90. godina i da je mnogo njih otišlo zbog 90. godina. Setimo se, imali smo ratove, imali smo inflaciju, imali smo svakakve loše stvari. Odlazili su i 70-ih, 60-ih, nije to... Da, ali ne zbog politike, ne odlaze sada zbog politike od 2000-te do danas. Mnogi su zbog 90-ih. 2011. su otišli zbog 90-ih godina. 2011. 2010. Nažalost, mladi odlaze decenijama unazad. 90-ih iz jednog razloga, pre svega ratovi, sankcije, izbjegavanje vojne obaveze i tako dalje. 2000-ih verovatno je ekonomska situacija bila ta. Apsolutno. Jeste, ali nikad beznađe nije bilo ovako na ovom nivou na kojem je danas. Pa ne bih... 90-ih godina ljudi su se vraćali koji su odlazili i pod bombama i koji su bili proterivani i tako dalje. Ljudi su se ipak vraćali, nisu zaboravili dakle su. A sada samo gledaju da što pre dobiju državljanstvo neke strane zemlje. Baš bukvalno zbog politike vlasti koje su bile do 2000. godine. Nastavite svoje izlaganje. Ja ću vam reći fenomen. Poznajem čoveka, to jest dvojicu, koji u svojim 50. godinama idu negde van da rade. Dakle, ne radi se samo o mladim ljudima, nego ljudi jednostavno idu stomakom za hlebom, jel? I to je katastrofalno danas, katastrofalno stanje. Dakle, 150.000 ljudi više koji žive u apsolutnom siromaštvu. To je strašno. To je jedan jeziv podatak.
svakom trećem čoveku preti život i siromaštvo. To je jeziv podatak. Šta se radi povodom toga? Ništa. A to je još jezivije. Tako da, pazite, mi smo sada formirali opozicioni, koalicioni savez kojim ćemo pokušati da pružimo snažnu alternativu ovoj vlasti. Izaći ćemo sa konkretnim rešenjima. Sada mi ćemo videti šta će ljudi uraditi. Da li će još jednom izaći, što ja ne bih nikako savjetovao, i nacrtati Mickey Mouse-a ili nešto treće na glasačkom listiću, da li će poništiti. Jednostavno, sada bi valjalo da izađe što veći broj ljudi i da vidimo da se jednom većinski opredelimo za neku stranu. Da ne bi došlo opet do zloupotrebe demokratije u kojoj 25% ljudi bira vladu. Da. Plašite li se belih listića na ovim izborima, jer neki analitičari kažu da je predsednik vaše partije, Boris Tadić, upravo izgubio predsedničke izbore zbog velikog procenta belih listića? Pa mi ne možemo da se plašimo. Narod će odlučiti onako kako bude žele. Mi možemo samo da ukažemo na problem, jer svi beli listići moraju da znaju da to samim tim što neko poništi glasački listić, da daje veću prednost onome čiji su birači mnogobrojni, čiji su aktivisti mnogobrojni, oni kod kojih ima više žara, jednostavno. I to u tom slučaju uvek pobedi onaj za koga vi tek niste hteli da glasate. Kao što se to desilo 2012. godine. Jer ja poznajem danas ljude koji su tada glasali jer su videli neku tu alternativu, ali na ovim izborima definitivno neće hteti, jer im je drastično opao i životni standard i sve ostalo. Tu su dva problema. Pod jedan, složit ćemo se da beli listić je u stvari glasanje za vlast. Od jedan. Tako, dva, sa ovakvim proporcionalnim sistemom, sve stranke koje ostanu ispod cenzusa daju glasove zapravo najjačim partijama, zapravo i tako najjačim. Određeni broj poslanika postaje nelegitiman, jer su ljudi glasali za druge partije, a prelivaju se glasovi nekim drugim strankama. Tako je, na prošle izbore je izašlo, čini mi se, 53%. Od tih 53%, sada ako gledamo kao 100%, čini mi se da je bilo 23% nevažećih listića i glasova ispod cenzusa. Sada vi vidite koliko je, kada se proporcionalno sve to raspodeli, koliko je otišlo vladajućoj stranci. To je ogroman broj glasova, to je ogroman broj mandata. I sada, da nije bilo takvih, bar ne u tom broju, takvih glasova, današnja najveća stranka bi imala daleko manji broj mandata. I to je prosta računica. Gospodine Miladinoviću, rekli ste da ste završili građevinski fakultet, da ste se odlučili na privatnu inicijativu. Kolike su šanse za prosečnog mladog čoveka, evo, 2016. godine, da uspe, da bude toliko hrabar i da možda ima toliko sreće da može sebe da proizvede uspešnog mladog čoveka? Pa znate kako, prvo, pre svega, treba svim tim mladim ljudima omogućiti da se školuju, naravno, koliko želi i do kog stadijuma želi da napreduje u svom obrazovanju. Obrazovanje kao obrazovanje je bitan deo života svih nas, ali ne i presudan. Naravno, recimo kada neko završi fakultet, i to što je neko završio fakultet sa, ne znam, prosečnom ocenom 10, to ne znači da je on Bogom dan, da istog trenutka mora biti zaposlen i da istog trenutka mora raditi. Okej, slažem se da je taj neko apsolutno ko je zaslužio, ko je stekao taj prosek tokom školovanja, pokazao sigurno neko dobro znanje i automatski treba biti iznad nekih drugih ljudi, ali opet sa druge strane, na kraju krajeva, i ja kao privatnik i neko ko se privatnim sektorom bavi i neko ko je posmatrao šta se dešava jednostavno u svim drugim aspektima društva gde je sve više privatnih preduzeća, vidimo da to nije jedini i to nije jedini način da se izborimo sa time. Znači, pored te diplome, potrebno da imamo
i neke osobine koje nas karakterišu, da li je to energičnost, da li su ideje, da li je neka istrajnost ili šta god od toga, ali jednostavno moramo pokazati još neke stvari koje su bitne za mladog čoveka i za napredovanje mladog čoveka u karijeri. Koliko te osobine postaju mnogo važnije ako se ima odgovarajuća članska karta? Pa da vam kažem nešto, recimo opet ću navesti primjer Niša. Znači, svi koji su učlanili u pokret socijalista u Nišu, na neki način im je još odmah sa vrata, što se kaže, rečeno da im to ne garantuje nikakav posao. Zasigurno mogu reći da od svih političkih stranaka, i oni koji su bile na vlasti i ovi koji su sada na vlasti, Pokret socijalista je stranka koja ima najmanje zapošljenog mladog kadra u javnim preduzećima. Tako da, broj ljudi u Pokretu socijalista se zadnjih godina, zadnjih meseci naglo povećava. Nadam se da će taj trend i biti nastavljen, tako da, eto, vidjet ćemo. Otkad ste došli na vlast. To sad da kažem, ja znam, meni zaista neprijatno da, kao neko ko je dugo u politici, uopšte slušam o tome da vladajuće stranke ne zapošljavaju svoje kadrove. Dakle, to je notorna neistina. Mi svi živimo u ovoj zemlji i znamo da se to radi. Ja neću da sporim da je to radila i da radi moja stranka. I da, ne treba da branimo svoje stranke ono što rade loše. Ako ćete vi meni tvrditi da predstavnici koalicije oko Srpske napredne stranke ne zapošljavaju svoje kadrove, a ja živim u Novom Sadu i odlično poznajem situaciju u javnim preduzećima i ustanovama i znam ljude koji tamo rade od kad je Srpska napredna stranka na vlasti, znači onda zaista ne gubi smisla da mi sa međusobno uvažavanje komuniciramo. Svoje Miladinović je pričao za Pokret socijalista Srbije. Dobro, to je istina. On se ogradio oko toga. Da, navešću samo još jedan primjer kada ste mi već pitali. Apsolutno da postoji stranačko zapošljavanje. Apsolutno da je postojalo, da postoji dan danas i da će postojati. Znači, toga ja mislim da svi moramo biti svesni. Ali ima jedna druga stvar koja je meni bitnija. Recimo, ja, kada, zdravlje Bože, možda naći ću se u nekoj situaciji da imam takvu mogućnost da zaposlim nekoga drugo, kada sam gledao ljude koje ću zaposliti u svojoj turističkoj agenciji, razmišljao sam na koji način će taj neko meni doprineti u poslu. Što znači da jednostavno da li je neko član ove ili one stranke ili nije član ove ili one stranke. Naravno, ako je neko iz moje stranke ili iz neke stranke i u ovom trenutku koja se nalazi u vlasti kvalitetan, ima određene sposobnosti koje ga jednostavno definišu ili na neki način preporučuju za neki posao, naravno ću podržati tog čoveka. A isto tako, ako vidim da postoji neko sa strane, znači ko je bolji u tom i ko će više doprineti, naravno da ću se odlučiti za tog nekada. Znači, sada ja pričam... Da. Jer u nekom preduzeću javnom u Nišu, u poslednjih godina od kada je vaša koalicija na vlasti, raspisan javni konkurs za zapošljavanje nekog referenta ili ne znam nječega. Jesi to dešava? Na recimo infostudu da možete pronađati javno komunalno preduzeće, lupan Toplana, Niš ili ne znam šta, traži diplomiranog ekonomista, pravnika ili nečega. Jesi to dešava? Evo, verujte mi da ne znam. Pa evo, sad otvorimo infostud, smijem se koja je stvarno da se ne dešava. Nisam neko ko je pratio infostud. Bavio sam se privatnim biznisom, bavio sam s tim nekim stvarima. To je oportuno, tako reći. Bio sam neko ko se usredsredio na te neke stvari, da uspem u životu. Da uspem kroz privatni biznis koji će, verujem, kasnije mi doneti više novca nego ta plata u javnom sektoru koja je 30, 40, 50 hiljada. Ja potpuno razumem takav stav. Naravno da ćete u svojoj firmi da zaposlite najboljeg koji se nađe na konkursu ako ga raspisujete. Da, taj državski duh nestaje kada se dođe... Yes, ali kada govorimo sada o državnim preduzećima, onda stvari postaju malo diskutabilnije, jel? Slažemo se da ta pozitivna selekcija je izraženija u privatnom sektoru, a negativna u državnom. Podržava je to ovakvu debatu. Gledati će odustati, upalit će veliku bratu. Svako ko želi da debatuje, može, ali bih samo dao teme koje će sigurno izazvati debatu. Ajde. Gospodine Šešelj, 90. prva asocijacija vaša? Prva asocijacija na 90. jesu jedan turbulentan period u kojem se naša država i naš narod našao na svim prostorima na kojima je živeo. Doživjeli smo to spolja nametnuto i instruisano rastakanje Jugoslavije, veštačko rastakanje Jugoslavije. Doživjeli smo mnogo iskušenja sa kojima smo se suočili tokom 90. godina. Mislim da, naravno,
da smo mogli da uradimo mnogo više, da smo zauzeli kao država čvršći stav nego što jesmo. Međutim, tadašnji predsednik Srbije, Slobodan Milošević, je imao periode saradnje i suprotstavljanje Sjedinjenim Američkim Državama, da je ostao dosledan striktno jednoj politici, mislim da bi se to mnogo bolje završilo. Imali smo naravno i unutrašnje probleme za koje je svakako kriv Slobodan Milošević i sva ta njegova vlast koja je u tom trenutku bila aktualna u Srbiji, ali nismo imali nikada ono što smo imali posle 2000. godine i posle tog petooktobarskog puča, nismo nikada imali poniženja koja su potom usledila, nikad nismo imali toliko, rekao bih, nečasnu i nemoralnu političku elitu u Srbiji. Ipak smo i 90. godina posle svega što smo proživjeli, zadržali smo dostojanstvo koje smo posle toga, zadržali smo dostojanstvo u ratu koje smo posle toga u miru vrlo lako predali. Gospodine Simetiću, 91. asocijacija? Ima ih naravno mnogo, dobro ih pamtim. Osim po kič muzici koja se tada pojavila, obeležili su je i nesnalaženje našeg državnog vrha, krvi raspad Socijalističke federativne republike Jugoslavije, za kojom i mnogi ljudi danas žale, često bez osnova, ali nažalost i tada su čak neke stvari bile organizovanije nego što je u današnjem vremenu. Ja mislim da Slobodan Milošević, za razliku od nacionalnih vojstava drugih republika, sadašnjih država i stare Jugoslavije, nije ponašao nacionalno odgovorno, niti nacionalistički, iako ga mnogi za tako nešto optužuju. Ja držim da je on ostao u onom komunističkom ideološkom okviru, ili titoističkom, parakomunističkom, i pokušavao u stvari da sačuva Jugoslavije. Napor koji je bio osuđen na propast. A ne da zaštiti srpski narod na maksimalno efikasan način. Ja držim da zaista, sećajući se onih izveštaja da hrvatska poljoprivredna avijacija bombarduje položaje ustanika, jedna eskadrila to mogla da reši za vrlo kratko vreme i da se onda sa pozicije pobednika iz kratkotrajnog rata, bez mnogih žrtava, postigne političko rešenje koje bi isprečilo sve te zločine ubijanja, a i za srpski narod ostvarilo daleko bolje rezultate. Pamtimo i hiperinflaciju, pamtimo i kasnije uvođenje konvertibilnog dinara i piramidalne štedionice i sve te stvari, međutim, ne spadamo one ljudi koji nekritički hvale petooktobarske događaje, iako je moja stranka tu odigrala jednu značajnu ulogu i Koštunica pobedio Miloševića na tim izborima, čak i Srpska radikalna stranka prva izašla sa rezultatima, priznala da u prvom krugu Koštunica je to dobio. Međutim, kasnije je to zloupotrebljeno od strane drugih članica koalicije, krajnje nedemokratskim metodima delovanja, sećamo se izbacivanja poslanika iz Skupštine, bez obzira na nominalno veličanje demokratije, ljudskih prava i vladavine zakona. Glasanje iz Bodruma, 300 poslanika... Nije samo Bodrum, bilo je to više, da. Tu je, ja mislim, počelo jedno potpuno neozbiljno poimanje države i politike. Što jeste koren ovo katastrofalno stanje u kojem mi sad živimo. Ne možemo sve pripisati ni Slobodanu Miloševiću, a ne sagledati ono šta smo mi loše radili. I 5. oktobar je, nažalost, donio jednu veliku grupu diletanata, ljudi koji možda su tada imali neke državne fakultete, ali nisu imali radne iskustva, pa su pozauzimali mesta u tim javnim preduzećima, ustanovama i nisu mogli da ih vode kako treba. I onda mi nismo iskoristili tu priliku koju smo stekli pobedom nad autoritarnim režimom da napravimo od ove Srbije prosperitetno mesto. Kasnije će vjerojatno biti vremena da i više to pričamo, sada nek kažu kolege. Iako sam pristalica te revolucije, nekada revolucija pojede svoju decu, ovde su revolucionari pojeli državu. Jesu. Ali svaka revolucija je loša. Ako znamo Francusku revoluciju i zločine koji su tamo počinili Jakobinci, onda nam je jasno kakve su revolucije. Gospodine Belojica, 91. asocijacija, kako je on uticala, kako su 90. uticale na vaš život? Pa vidite, ja sam... Kako ste sad rodili? 90. sam se rodio, da, i Pa 90. su na neki način i odredile našu generaciju. Mi nismo imali baš tako bezbrižno detinjstvo kao što su možda imali negde u nekoj drugoj zemlji evropskoj. Jer baš skoro razgovaram sa jednim prijateljem i on mi kaže, rodili smo se rat. Malo smo odrasli, inflacija. Malo dalje, bombardovanje.
potom revolucija, posle toga ekonomska kriza, razumete, i to su sve neki događaji koji su jednostavno uticali da mi budemo ovakvi kakvi jesmo. Ovaj, a moje prve asocijacije na 90. su svakako rat, jer ja tu 99. godinu neću moći da zaboravim nikad, to je ostavilo snažan utisak na što na mene, što na sve ostale koji su tada imali 9 godina, kao i ja, neki čak i malo manje, sklonište, sećam se, otac me vozi u školu i staje da kupi benzin iz plastične flaše od 2 litra, zelene i žute boje, tako nešto, pa da li je razblažen, da li nije. Sećam se i onih praznih rafova, kada je neko mogao da ode da kupi samo jedan hleb, jedan litar zejtina, redova ispred prodavnica, unutra ništa. Znate, i to je, sada, da li je trebalo posle svega toga da bude 5. oktobra? Pa naravno da da. Naravno da da. Absolutno. Jer da nije bilo, što je jedan čovjek postavio pitanje, šta bi danas bilo, ko zna, ko bi bio živ, ko zna. Da. Izvinjam se, moram... Samo da, gospodin Miladinović, pa ćemo odmah započeti debatu, samo da da svoju asocijaciju na 90. Mislim, generalno, dosta toga su oni već rekli. Definitivno, izuzetno teško stanje u društvu. Sada, možemo pričati na tu temu šta je uticalo na to stanje u društvu. Apsolutno, sa jedne strane, rukovodstvo koje je tada postojalo, znači, i koje je radilo kako je radilo, sa apsolutno jednim delom, nije jednim delom, nego velikim brojem grešaka, a opet sa druge strane, siguran sam da je postojao tu i strani faktor koji je sve to na neki način podržao i koji je na neki način i doprineo tome. Generalno, u tom nekom trenutku svi mi ovde nismo imali previše godina i mislim da se u tom nekom trenutku nismo ni bavili nešto tim 90-ima, tako da mislim ne možemo nešto mnogo konkretno i pričati o tome. Jednostavno, sve informacije koje imamo raspolažemo, da kažem, informacijama iz medija koje mogu biti i ovog i onog tipa. Tada su bile u jednom smeru, na neki način pozitivne, opet nakon 2000. godine su bile dosta negativne. Jednostavno treba naći neki balans i naći neku sredinu i naći možda nešto što stvarno te 90. na neki način predstavlja. Istorija je ta koja će o tome pisati i koja će pokazati kakve su 90. stvarno bile, verovatno mora proći neko još dodatno vreme da bi se stavovi složili, da bi se istoričari složili, vidjet ćemo. Da, još nemamo dovoljno istorijsku distancu da bismo naravno adekvatno pričali. Da. O tome ja sam čisto želeo asocijacije mladog čovjeka da elaboriram kada su 90. u pitanju. Gospodine Šešelj, Evropska unija, da ili ne? Evropska unija nikako ne. Evropska unija je trenutno jedan politički projekat koji je pred raspadanjem, pogotovo pod pritiskom ove migrantske krize. Mi smo vidjeli samo pre neki dan da su se najbogatije i najrazvijenije zemlje Europske unije su počele da zatvaraju svoje granice za migrante, a to je bila jedna od tih sloboda Europske unije, znači Evropa bez granica. Sad više ne postoji Evropa bez granica, kao prvo. Druga stvar, Europska unija se ponaša prema narodima i prema državama koje nisu u tom centralnom jezgru Evrope, to jezgro čine naravno Francuska i Nemačka, ali to ima i tih skandinavskih zemalja, Italije i tako dalje, kao prema kolonijama. Oni ovde samo gledaju da nađu što jeftiniju radnu snagu. Mi vidimo da Evropska unija, šta je Evropska unija donela državama kao što su Rumunija i Bugarska. Mi imamo tamo sada situaciju da Evropska unija koja je, dakle, Rumunija i Bugarska su Evropska unija, tamo je prosečna plata manja nego u Srbiji. I bugarski radnici i rumunski radnici, fizički radnici masovno dolaze u Srbiju u potrazi za poslom. To je, ja mislim, dovoljno sve govori. A druga stvar, Evropska unija zahteva da se mi odreknemo dela naše teritorije. I to ne bilo koje dela teritorije, nego dela teritorije koja ima jedno izuzetno duhovno značenje za srpski identitet. Mi ne bi mogli ni u kom slučaju ući u Evropsku uniju, a da pre toga i formalno, iako je ova vlast već faktički, ne samo izgradnjom one granice na Jarinju i pretvaranje administrativne linije u državnu u granicu, već i sprovođenjem izbora po kosovskim zakonima, ukidanjem srpskih institucija na severu Kosova, čak ova vlast, mi smo
došli situaciju da su Dačić i Vučić nazivali srpske institucije na severu Kosova paralelnim institucijama. Dakle, oni su se stavili na poziciju, na iste poziciju na koje je Hašim Tači. Mi ne bismo nikad ušli u EU, čak je da, morali bi da i formalno potpišemo priznanje nezavisnosti Kosova, to je bi bio samo još jedan čin tog poniženja, a razlog zašto je to poglavlje baš 35 nametnuto kao prvo u ovim pregovorima jeste da se odmah stavi do znanja da će Srbija morati da to ipak uradi, a ništa nam ne garantuje i kada bi Srbija priznala nezavisnost Kosova da ćemo mi jednog dana ikada i ko zna kakva bi bila Evropa tog dana kada bismo mi ulazili, da ćemo mi biti član Europske unije. S druge strane, uopšte Europska unija nije tako idealna kao što je bila. Mi vidimo mnogo veći potencijal sada imaju zemlje BRICS-a i Euroazijske unije, dakle Brazil, Rusija, Indija, Kina i Južna Afrika. To je danas najmoćnija ekonomska organizacija i umjesto da racionalno sagledavamo stvari, da koncipiramo našu saradnju i da preusmerimo naše, rekao bih, integracione tokove ka Rusiji umjesto ka Europskoj uniji, jer bi nam to zaista donalo bolji život i bolji ekonomski standard i tako dalje, mi se ukrcamo na brod koji tone. Gospodine Simetiću, Evropska unija da ili ne? Tada obavezno Evropska unija. Jer dobro je biti ropska radna snaga, raditi za vrlo malo novca, davati delove teritorije, razvlastiti porodicu roditeljima, onemogućiti da vaspitavaju svoju decu, uživati u festivalima kao što je gej parada, to je sjajno i ja se zato svim srcem zalažem za Evropsku uniju. Naravno, znate da se šalim. Kad prevaziđete tu ironiju, vaš odgovor je? Da, kad prevaziđem tu ironiju koja je sasvim zasnovana na činjenicama, i ja hoću da vas onda pohvalim što ste nas ovako podelili u studiju sa ove strane, otprilike ljude koji se ne zalažu za ulazak u Evropsku uniju, a sa ove druge strane ljude koji se za nju zalažu iz ideoloških ili iz trenutno oportunih razloga. I mislim da to treba da bude jedna od glavnih vododelnica, ali ne samo parolaški jesam ili nisam za Evropsku uniju, nego da se razjasni biračima u ovoj kampanji zbog čega jesmo ili nismo za tako nešto. I tu bi bilo vrlo značajno da stranke ove druge vrste opozicije i stranke vladajuće koalicije objasne međusobnu razliku biračima. Ja ne vidim kakva je razlika između pregovora koje je u Briselu vodio Borko Stefanović sa onima koje sad sprovodi i završava Vučić i Dačić. Osim što su ovi naravno počeli iz malo manje loše pozicije, pa nisu ni stigli da se razviju do pune mere kolaboracije i praktično izdaje potpisivanje ovoga briselskog sporazuma. A i vaša stranka je učestvovala u briselskim pregovorima? Naša stranka je učestvovala kada je i savjetnik predsjednika tadašnje demokratske stranke, a sada... To su bečke pregovore. Da, bio Leon Cohen, koji je izjavio da je tada slomljen Boris Tadić i da je tada odustao od nacionalne politike. Dakle, to ima u pisanoj formi, možete dobiti linkove, možete se vjerojatno imati potrebu da nešto o tome kažete. I na konferenciji za štampu, vi znate da mi u Novom Sadu održavamo, mislim, Srpski kulturni klub i Zrno, razne tribine. Leon Cohen je, tadašnji njegov savjetnik, kazao da je zbog politike Evropske unije nema alternativu, Boris Tadić odustao od nacionalne odbrane. Pa ja sam malo od nacionalne odbrane. Od rezolucije, kada je promenjena rezolucija koja je donala Skupština Republike Srbije, a koja je kasnije u Ujedinjenim nacijama pod pritiskom Evropske unije izmenjena tako da Srbija je jednostavno odustala od borbe za svoj nacionalni integritet, onda je Leon Cohen napustio tim Borisa Tadića, a i po određenim pričama Vuk Jeremić plakao pred glasanje tamo, ali naravno nije imao snage da se tu o tome odupriniti, možda bolje. U svakom slučaju, Evropska unija je projekat koji, iako ja neću da pričam prijateljima, neprijateljima, jer u međunarodnim odnosima prijatelje, neprijatelje nema, već ima različitih interesa, ali se tako na našu žalost desilo da te najjače zapadne zemlje koje čine Evropsku uniju plus Sjedinjene Američke Države imaju suprotstavljene interese od srpskih nacionalnih interesa. I zbog toga ja mislim da je Evropska unija nama nekvalitetan partner i da to nije cilj kom treba da težimo. Još da nešto o tome kažem, čak kada bi se moglo reći, skupiti hrabrosti ili ne znam, odlučnosti, bilo čega, volje, da se kaže, hajde, priznaćemo Kosovo, moramo da ga priznamo, izgubili smo rat, ne postoji garancija da će se tu rastakanje Srbije zaustaviti. Čak više postoji garancija da će se nastaviti u
Raško-Polinskoj oblasti, u Vojvodini, u kojoj smo mi sad danas, ili u delovima gde naseljava Bugarska nacionalna manjina, blizu vašeg Niša. I onda nema kraja tome. Kada neko vidi da vi ne branite svoju kuću, nema razloga da prestane sa napadima. A i sama ekonomska suština Evropske unije, to je dobro gospodin Šešelj podcrtao, uopšte ne garantuje prirodni razvitak. Jer to da se neko bogatio na stranim investicijama, naročito na privatizaciji sopstvenih resursa, je mit. To se uopšte ne dešava, nego se redistribucija vrši od siromašnih ka bogatima. Srbija je od 5. oktobra još većim tempom postala neto izvoznik kapitala. Neto izvoznik kapitala, umjesto da se obogati. A kad se, moram eto da čestitam čak i Bojanu Pajtiću, to je nevjerovatna stvar, od kad je Vučić na vlasti, povremeno lajkujem njegove komentare ili vesti koje o Pajtiću govore, što je sasvim čudno. Je rekao jedan put na Radio Beogradu, kad se bogat, ovaj siromašan čovjek obogatio štednjom, valjda morate nešto raditi, nešto proizvoditi. Kod nas se ništa ne proizvodi, industrija stoji. Da. Hvala, idemo na kratki blok reklama i brzo se vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine. Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštajni deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Opet smo u studiju KTV televizije. Gospodine Milojica, Evropska unija da ili ne, a možete se osvrnuti na komentare prethodnika. Dobro što uvijek imam priliku da se osvrnem. Evropska unija definitivno da. Definitivno da. Osvrnut ću se odmah na komentare. Prvo, besmislice su da kada jedna zemlja uđe u Evropsku uniju, da vam posle neko nameće način na koji ćete vi da vaspitavate svoju decu. To je samo jedna propaganda onih organizacija koje se zalažu da protiv Evropske unije. Morate videti predlog građanskog zakonika novog po evropskim standardima. Vama niko ne može da nametne model kako ćete vi svoje dete da vaspitavate. Pa da, ovo je naivno zaista. Ja nisam čuo da Evropska unija traži da Srbija prizna Kosovo.
da bi ušlo u Evropsku uniju i to isto mislim pa, da je, da ne slušate ništa. Da je propaganda onih organizacija koje su protiv Evropske unije. Što se tiče same Evropske unije, mi smo zemlja koja se nalazi u Evropi, mi smo okruženi evropskim narodima. Evropska unija je jedno ogromno tržište od koje bi naši građani imali samo koristi. A šta biste izvozili? Razumite, samo koristi. Sada. Mi imamo jedan problem što se tiče izvoza, a to je da, na primjer, ajde da se uhvatimo poljoprivredi. Kod nas nije postojala skoro nikada, bar u poslednjih 25 godina, jedna zdrava strategija za poljoprivredu. Na primjer, mi imamo od Evropske unije kvote za izvoz junadi koju mi ne koristimo. Odnosno koristimo od negde otprilike 8000 tona, koristimo samo 2 zarez nešto. Tako da to su ti otprilike kapaciteti. Mi imamo, kad bismo se malo više okrenuli toj strani, daleko bolje bismo mi mogli da iskoristimo i Evropsku uniju. I čisto sumnjam da bi Evropska unija koristila nas. Jer ja stvarno ne vidim kakve to koristi Evropska unija može da ima od Srbije kakve je danas. A ako uzmem u obzir da je Evropska unija toliko tržište, a mi se okrećemo privatnom biznisnu, pa zar nije logično da mi... da bi trebalo da širimo i to tržište gde ćemo mi svu tu robu i sve te usluge da plasiramo. Tako da, definitivno da je Evropska unija. Ja moram samo da kažem što se tiče, izvinjavam se, ali što se tiče tih uca na Evropske unije, to svakako postoji. Prvo, jedan od najistaknutijih parlamentaraca iz Evropskog parlamenta, ova Ulrike Lunacek, ona je, ja mislim, Šveđanka, ako se ne varam, ona je glavni lobista kosovske nezavisnosti i u bilo kojoj njenoj izjavi intervju za srpske medije vi ćete vidjeti da ona kaže na kraju evropskog puta Srbije, Srbija će morati priznati Kosovo. Što se još takvih političara iz Evropske unije... parlamentaci su bili više puta. Stoji, dakle, Andreas Schockenhoff koji je preminuo, dakle, oni koji je predvodio nemačke delegacije, nemačkih parlamentaraca u Beogradu, svaki put je izneo 7, a na posle toga je bilo i 9 zahteva, koje ne Evropska unija, nego da. Samo Nemačka. A Evropska unija je sada i Hrvatska. Dakle, zamislite kakve će, a svaka država Evropske unije može da stavlja zahteve novoj članici. Dakle, zamislite, da li ako Nemačka samo Evropske unije da Nemačka, se prizakaju? Istine radi, Srbija pregovara pre svega sa Evropskom komisijom, ono što kolega želi da kaže da Evropska komisija i pregovarači sa druge strane formalno nisu postavili zahtjev za priznanje. Šta, da li će ga biti, to ćemo vidjeti. Ali znate šta, ako je potpisivanje međunarodnog ugovora, recite mi, a šta je to ako nije priznanje? Ne potpisuju međunarodne ugovore kulturne organizacije ili pokrajine ili opštine ili bilo šta drugo. Ne, kako potpisuju evropske države? Na dakle, koji, prvo, na koji prvo, međunarodni ugovor mislite? Na međunarodni ugovor koji nam je Evropska unija dala, striktno pročitajte poglavlje 35 i vidjet ćete da traži Evropska unija od Srbije da se potpiše sporazum o dobrosusedskim odnosima između Srbije i Kosova. Dakle, to nisu sporazumi između opštine, lokalnih samouprava i bilo čega drugog. A izvinite, u briselskom sporazumu piše da Srbija neće ne primiti evrointegracije Kosova. Jeste tačno. Pa može u Evropskoj uniji, da jeste tačno. U Evropskoj uniji uopšte ne prima pokrajine ili bilo kakve neke opštine, autonomne ne. ili šta već drugo. Sa druge strane, Andreas Schockenhoff koji je bio veoma, rekao bih, bezobrazno, nametljivo, iako je on u nomenklaturi i u Nemačkoj tamo samo neki poslanik. Jedan od 650. On je došao ovde sa zahtevima da se ukloni park mira, da se napravi granica ukidanja paralelnih institucija, pošto je to već bilo u Tadićevo vreme. Dakle, to su ucene. A zamislite ucene kakve bi usledile, recimo, od Hrvatske, kad smo videli samo ove teritorijalne pretenzije. Verovatno, ja ne mogu da zamislim kada bi se povelo pitanje krivice za rat, pošto, naravno, niko ne bi mogao prihvatiti da su u Hrvatskoj Hrvati u stvari ukinuli status konstitutivnog naroda Srbima, verovatno bi onda nametnuli i Hrvati i... Ali to je samo nagađanje. To je nije samo to nagađanje, to pročitajte subjektivno ozbiljni tako, ljudi. I to nije ozbiljni ljudi, ali to nije ozbiljna javna rasprava. Ako nije ozbiljno, izvinite, nemački parlamentarci, šta je ozbiljno? Vidite, šta bi neka država uradila, da li će, neće, to su nagađanje. Pa kad meni kaže potpredsednik Evropskog parlamenta, priznat ćete Kosovo, ja moram to shvatim ozbiljno, izvinite, to nije šala, ono nije komičar. Pa, to je potpredsednik Evropskog parlamenta, ne znam šta treba da bude. Gospodine Miladinoviću, vi predstavljate partiju koja participira u vlasti, pa da vidimo Evropska unija, da ili ne? Što se mene tiče, mislim da
možda bih citirao jednog našeg glumca u jednom domaćem filmu. Može, ali ne mora biti. Tako da, ako se vratim konkretno na Evropsku uniju, mi smo svakako deo Evrope. Srbija kao Srbija je deo Evrope. I to nam apsolutno niko ne može sporiti. Kada gledam u Evropu i kada gledam u Evropsku uniju, ja sam više za neke stvari da mi iz Evropske unije uzmemo ono što je najkvalitetnije, ono što je najbolje za nas i da prenesemo to na jednostavno u našu sferu života i u naše uslove života. Mladi putuju svakodnevno, kreću se, vide šta je u tim evropskim zemljama bolje, a šta je lošije, šta trebamo prisvojiti, odnosno šta ne trebamo prisvojiti. Tako da u tom nekom kontekstu trebamo gledati šta je dobro i uzeti za sebe, a ono što ne valja i što nije dobro ostaviti tamo gde jeste, pa neka se oni bore sa time. Opet, sa druge strane, kada gledamo Evropu, iako postoje neke ucene u smislu da li sa Rusijom imati neke odnose ili ne, definitivno ne želimo ucene. Jednostavno, sa Rusijom moramo održavati kontakte, imamo istorijske kontakte, tako da sa te strane gledano, definitivno sam, da kažem neki način, za te dobre stvari iz Evropske unije, a jednostavno da li će biti Evropska unija ili ne, to ćemo verovatno odlučiti referendum, put je dug, samo što smo ušli u tu neku priču, u pregovore, tako da o tom potom. Ja samo moram još jednu rečenicu da kažem. Prvo, i Rusija je u Evropi, da su i Rusi evropski narod. Ko je doprinuo više evropskoj kulturi nego Rusi? Izvinjavam se. Druga stvar, konkretan primjer ucene. Imali ste, ja moram samo da kažem, jedina dobra stvar Vučićeve vlade jeste što nije pod zaista pritiscima koji su nesumnjivo veliki uvela sankcije Rusiji. To je iznenađenje za sve. Ali videli ste kada je, da li je to ministar Rasim Ljajić rekao da bi trebalo da se poveća izvoz poljoprivrednih proizvoda iz Srbije u Rusiju, da se iskoristi ova blokada i sankcije koje Evropska unija nametnula Rusiji. Vi ste videli ad memoir, to je nešto što šalju podanicima svojim. Ad memoir koji kaže ne smete to da uradite, ne smete da zaradite, nego ćete uraditi ono kako vam mi kažemo, a mi smo samo kandidati. Dakle, ne članica, nego kandidati. No, to se može tumačiti da ako je Evropska unija uvela sankcije ili deo Evropske unije uvela sankcije Rusiji zbog rata u Ukrajini, ne možete pomagati neprijatelja pod znacima navoda Evropske unije, a da težite toj organizaciji. Pa nije Rusija, nije Ukrajina u Rusiji formalno. Mi samo hoćemo da izvozimo, mi hoćemo nama da pomognemo, a ne nije Ukrajina u Evropskoj uniji, da bi ona Rusija bila Evropska unija u ratu, ali još jednu stvar bi morao da primetim. Dakle, i vi biste morali kao voditelj da pitate ove predstavnike proevropske vlasti i opozicije da ih dovedete do neke linije da li se oni zalažu za ulazak u Evropsku uniju ako to podrazumeva priznavanje Kosova, pod jedan, a pod brojem dva da vi odlično to znate, izanalizirate malo taj briselski sporazum u kom bukvalno stoji da se ukidaju policija, sudstvo, obrazovanje Republike Srbije i uklapaju se u te organizacije prištinske, jel tako, i da pripadnici službe bezbednosti prelaze, ako žele, u odgovarajuću službu bezbednosti Kosova, da izbore sprovodi centralna izborna komisija, naravno Kosova, dakle da Srbija apsolutno odustaje svojevoljno od svih svojih državnih prerogativa i ustanova koje su postojale tamo. Vi veoma dobro znate da po rezoluciji 1244, po sporazumu iz Rambuja, koji je sastavni deo rezolucije 1244, Srbija i ne može da ima ni svoje policijske ni bezbednosne strane službe na teritoriji Kosova. To nije istina, može da ima do 1000 policajata. To niko se nije sudio 5. oktobra. Ali ako pod pristankom komandanta KFOR-a i po Kumanovskom sporazumu. To nije istina. Piše da će i biti, a da će dogovoriti sa komandantom KFOR-a. A da će dogovoriti, piše da će dogovoriti sa komandantom KFOR-a, samo što komandant KFOR-a nikad nije tad odgovorio da to bude. Jeste, mi kad bi insistirali u Savjetu bezbednosti, nas bi Rusija sigurno podržala kada bi insistirali da vratimo 1000 policajaca. Ali ja hoću da vam kažem, dakle, da sve ustanove u pregovorima pod patronatom Evropske unije, sve ustanove Republike Srbije se ukidaju i uvode se ustanove Republike Kosova. Dakle, mi možemo se pravimo da ne razumemo, samo malo, mi možemo se pravimo da ne razumemo da to znači. I lepše je praviti se. Ali ja moram da pitate naše sagovornike, da li se oni zalažu za ulazak u Evropsku uniju i pod uslovom da se prizna Kosovo? Evo, ja ću i da odgovorim, to je isto kao da ja vas sada pitam, da li ste za to da se uđe u Evropsku uniju
odnosno da se ne uđe, a da pritom u istom slučaju vaš narod gladuje i da nema šta da je. Sad, zašto ste vi? Da vaš narod gladuje ili da se ne uđe u Evropsku uniju? Te opcije niste sami u tom slučaju. Da, ovo ste sada stavili ste lažnu dilemu, dakle. Kakvu lažnu dilemu? Pa dilemu pa, i, a ne dilemu ili ili. Gladovanje bi bilo kada bi... Da li ste za to da se ostane? Evo drugo pitanje, pošto se nadovezala tema Kosova. Samo malo. Da li je moguće sačuvati Kosovo, ako Srbija ne ide u Evropsku uniju? Ne možete dozvoliti čovjeku iz vlasti ili iz poslovne pozicije da ne odgovori na konkretno postavljeno pitanje. Da li je moguće? Evo, pošto se postavlja teza da odlaskom Srbije u Evropsku uniju, Srbija gubi Kosovo. Da li Srbija ne odlaskom u Evropsku uniju može sačuvati Kosovo? Vidite, na snazi je, sada se pregovara o briselskom sporazumu, otvaraju se poglavlja. Gledoći da notiraju da morate, neće... Ova strana tvrdi da ako da ulaskom Srbije u Evropsku uniju, Srbija gubi Kosovo. A ova šta se dešava tvrdi, ako Srbija nema potpune informacije je, i Evropska unija nije ni jednu priliku tražila da se... Šta se dešava da ako Srbija odustane? Šta se dešava sa Kosovom ako Srbija odustane od evropske integracije? Da li bi onda sačuvala Kosovo? Ja stvarno ne vidim zašto vi mešate evrointegracije i relaciju Srbija-Kosovo. Kada je Evropska... Ja vam opet kažem, vi tvrdite jedno, ali tvrdite, ne znam, osnovu... Da li biste vi pristali za Evropsku uniju, a da se mora priznati Kosovo? Da li biste pristali da ili ne? Ja mogu da vama da postavim jedno 10 takvih pitanja. Ja ću odgovoriti na ta pitanja, ali... Pa nije... Zašto uopšte mešate babe i žabe? Ne mešam babe i žabe, nego uslov Evropske unije. Ja vas pitam da vidim vašu poziciju. Pa jeste pogled 35. Evo, da prekinem ovu debatu odgovorom, gospodin misli da je moguće da Srbija uđe zajedno sa Kosovom u Evropsku uniju. Ja zaista ne znam i koja je vlada išla ka tome da Srbija uđe bez Kosova u Evropsku uniju. Vlada Borisa Tadića, vlada Aleksandra Vučića i vlada Ivice Dačića. Pa onda vi kažete, je li onda vaš odgovor? Evo, dozvolite da odbrani vladu Borisa Tadića. Da li se vlada Borisa da ljudi znaju što je njegov strah hoće. Evo, pa pustite ga da artikuliše svoje stavove, makar si ne svadano se. To nije rekao. Evo, pustite ga da... Da li se vlada Borisa Tadića nijednom prilikom to nije rekao. Da li se vlada Borisa Tadića zalagala da se očuva Kosovo unutar Srbije i da Srbije ne odustane od evropskog puta? To se uopšte, ni u jednom momentu se to nije dovelo u pitanje. Molim? To ni u jednom momentu se to nije dovelo u biti. Osim što su teli da rastaraju ljude sa barikada u vreme dok je Tadić bio na vlasti. Sa barikada koji su veštački napravljeni. Sa veštački su u vašoj vizuri možda napravljene, ali ti ljudi su njihova koža u pitanju. Vidite o čemu se sada radi. O čemu se sada radi. Stranka koja je 90-ih bila na čelu ove zemlje. Je vaš koalicijni partner iz 2008. godine, o čemu vi pričate? U vreme kada je Srbija doživela najveći mogući pad, ja ne znam, u poslednjih koliko godina. I sada, znate, dakle, ta stranka, vidite, ta stranka, ta stranka danas govori o nekom boljem životu građana Srbije. Ta stranka. Koja je bila jedan od činilaca onih koji su u ovu zemlju... Dakle, SPS-u, slažem se s vama, SPS je ta stranka, to je stranka s kojom ste se vi ljubili 2008. godine. Sporazum o ljubavi ste potpisali. Vi ste sa današnjim premijerom bili kolege najbolji. Znam, ali vi ste tog današnjeg premijera stvorili u kabinetu vašeg... Samo da damo priliku, pošto se ovde spominjeno i Kosovo, spominjene su i barikade. Samo da uključimo četvrtog gosta. I Nikola govori, predsednik njegove stranke je bio direktor kancelarije za Kosovo, predsednik vaše stranke je bio na barikadama 2011. godine, a ako Srbija ide ka Evropskoj uniji, gubili Kosovo ili ne? Ne. Jednostavno rečeno ne. Nećemo izgubiti Kosovo. Kosovo je sastavni deo Srbije, to je i rezolucijom 1244 rečeno. Rečeno i kasnije mnogo puta. Borit ćemo se svim silama da Kosovo zadržimo i da ga imamo što boljoj kontroli. Bez obzira na evrointegracione procese? Pa vidjet ćemo kako će se to, kao što si malo pre rekao, kretati i u kom smeru će ići.
neke ustupke ćemo u nekim stvarima morati da napravimo, opet sa druge strane neke ustupke će i oni morati naprave, šta će biti za par godina dok traju pregovori, vidjet ćemo, sada jednostavno iz ovog ugla rekla kazala, bit će ili neće biti, ne znam. Vaš predsednik je bio direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju do trenutka potpisivanja Briselskog sporazuma, sećamo se onog dramatičnog na RTS-u kada je Vučiću rekao ne. Ovo je prva vlada, u stvari dve Vučićeve vlade su, u stvari ovo je prva vlada koja nema ministarstvo, nego je nema ministarstvo za Kosovo i Metohiju. Osjećate li neku odgovornost prema tom pitanju? Pa dobro, imamo Marka Đurića koji se bavi pitanjem Kosova. Na nivou kancelarije da, za Kosovo. Tako da, ali da li se to zvalo kancelarije ili koordinacijalno telo ili već... Ministarstvo. Ili ministarstvo ili kako god. Pa nije isto, vajda. Pa nije isto, ali se istim formalnim pitanjima bavi. I jednostavno i isti cilj ima da se Kosovo zadrži, da se ljudi dole na, koji su na Kosovu zadrže tu, da im se pomogne u svakom smislu i da to bude to. Ja vam samo kažem... Prvo, o značaju koje ova vlada Vučića pridaje Kosovu govori dovoljno to što se time bavi Marko Đurić. Dakle, tu bi završili. To je značaj... To je osoba sa jako velikim diplomatskim iskustvom. Dakle, on je bio ambasador više zemalja. Dakle, to je Vučića briga za Kosovo. Sa druge strane, indikativno je što rezolucija 1244 služi ovoj vlasti, političnima koji čine vlast u Srbiji i proevropskoj opoziciji samo za domaću upotrebu. Dakle, oni se pozivaju na rezoluciju 1244 isključivo u televizijskim emisijama u Beogradu, u izjavama u Skupštini i tako dalje. Kad god su bili u Briselu ili gde su se već predgovori vodili, niko nije, niste čuli da je spomenuo rezoluciju 1244 ni Borko Stefanović dok je vodio te pregovore, ni Ivica Dačić, ni Vučić. Ja to nisam čuo. Dakle, to je samo za domaću upotrebu i anesteziranje domaće javnosti. Ja hoću da kažem da je čitava politika prema Kosovu od 2008. kada je Demokratska stranka preuzela kormilo Srbije, pa sve i sada sa ovom Vučićevom vladom, politika kuvanja žabe. To je možda već izlizana konstrukcija, ali je zaista ona jako slikovite, to dobro objašnja, da je Boris Tadić u ono vreme odmah potpisao ovakav briselski sporazum, vrlo moguće da bi izbio građanski rat i da je bio nasilno skončao. Ali onda neko ko se predstavlja kao srpski nacionalista, recimo Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić i Ivica Dačić, su bili u prilici da tako nešto učine. Ali i sad što vidimo da ljudi ne žele da odgovore na konkretno poslednje pitanje, vrlo jednostavno. Da li biste ušli u Evropsku uniju ako je uslov da priznate Kosovo? Što je značajno za gledaoce, za potencijalne glasače, jer bi oni voljeli to da znaju. Pa možda kad bi čuli od predstavnika Tadića ili Vučićeve stranke, pa znate, da, ipak bismo ušli u Evropsku uniju, kada bi to bio uslov, možda bi jedan značajan broj ljudi rekao, onda ja za vas neću da glasam. Opet vi postavljate sugestivno pitanje. Ja, na primjer, sam čuo gospodina Milojice, a i od strane Srpske napredne stranke da je odgovor ne. Ne, njihov odgovor je da se neće tražiti to. Tako je. A nije njihov odgovor, pa udovoljite, kada bi se slučajno tražilo od vas, evo neka sam ja u zabludi, gospodin Šešelj isto nema pojma, a kad bi se desilo da Evropska unija to zatraži, šta biste vi uradili? Morate dati odgovor. Mislim, ne meni je potpuno svejedno šta će oni reći, ali ja mislim da je odgovor da su dali odgovor, ne. A nije to taj odgovor. Moguće da sam ja u zabludi, ali evo, možemo... Zvolite logiku. Oni kažu, to se neće tražiti, a ja pitam šta ako se traži? Oni neće da odgovore na to, jer će se onda demaskirati. Ja potpuno razumem potrebu da se večeras sakupe neki politički poeni i da se postavlja neka pitanja koja... Vi malo pa kažete kuvanje žabe, ja kažem menjate, sabirate babi i žabe, što apsolutno nije dobro. Odgovorite, onda recite, neću. Da li sad, vidite sad, vi postavljate pitanje, šta ako slučajno, šta ako, ako mislite da se tako vodi ozbiljna politika, šta ako slučajno, šta ako slučajno, na taj način, onda se grdno varate. Šta ako slučajno vi, ako slučajno budete posle izbora prešli cenzus, šta biste onda... Ja sam to ponašanja, ne tako zaista postoji pitanje. Ja sam vam odgovorio nekoliko puta i kolega i odgovorio nekoliko puta, ja ne razumijem zašto. Pitanje je ozbiljno i moramo sve eventualije, dakle, uključiti. Svakako. Ali opet, svakako. Evropska unija, evo, Evropska unija. Od početka evropskih integracija, svi su se do sada borili i bore se da Srbija i Kosovo i Metohija
kao sastavni deo uđe u Evropsku uniju. Ja ne razumem borite, šta, ja ne kažem se vi ne borite. Šta vi otrokujete? Ja vas pitam, ako vam se postavi taj uslov, ja ne kažem se vi ne borite. Ja verujem da biste vi više vodali da se zadrži Kosovo u Srbiji i da se uđe u Evropsku uniju. Ja vama to verujem. Ali vas ja pitam, ako vam se postavi taj uslov, što nije neopravdano pretpostaviti, imajući u vidu i izjave političara i sa visokom nivou iz Evropske unije koje citira gospodin Šešelj i Briselski sporazum, ako vam se postavi to pitanje, kako ćete reagovati? Da bismo mi znali šta je vaša krajnja linija. Da li me slavite? Ja mogu da se stavim u situaciju ukoliko neko bude postavio, da, ukoliko, ali ukoliko bude neko bude postavio to pitanje, da, ja verujem da vi sigurno nećete o tome odlučivati, niti ću ja lično o tome odlučivati. Već se u tim situacijama najverovatnije otvara javna rasprava i analiziraju se svi mogući pitanji, sva moguća se pitanja analiziraju i svi mogući detalji i takvo pitanje, vidite, takvo pitanje ne donosimo ni vi, ni ja, već se u slučaju da se tako nešto veliko desi, verovatno se ide na referendum. Ceteris paribus, vaš stav. Šta kažete? Kažem, ceteris paribus, sve ostale uslovne promenjene, vaš stav, vaše partije, da prasljate svoju partiju. Ja sam odgovorio 4 puta na ovo. Ne mora da ima stav za takvu mogućnost. Partija ne mora da ima stav za takvu mogućnost. Želi da bude u uverenju da Evropska unija ne postavlja taj predlog. Partija ulazi u pregovore i ne pregleda sve eventualnosti. Da se za taj predlog ide na referendum. Čemu je problem? A šta predlaže na referendumu? Pa svako... će se videti posle javne rasprave. A ovo pa čekati do tada, gospodine Dikiću. A sada ćemo preći na pitanje o NATO. Niti imaju predsednici vaših stranaka te kapacitete da se predlaže tako što. Vi imate decidirani antievropski... Vi imate decidirani antievropski stav i želite na kartu Kosova da potencijate taj stav. Pitam nešto, gospodine Šešelj. Mogu pitan Šešelj nešto? Ja ovde postavljam pitanje. A dobro, pa mi učestvujemo. Budite onda domaći. Evo, ako vi biste volili da uđemo u neku bližu državnu saradnju sa Rusijom, pretpostavljam Ruskom federacijom i organizacijom za kolektivnu bezbednost, ako bi se postavilo pitanje da uđete u tu nadržavnu organizaciju, a da morate da priznate Kosovo, da li biste vi... Pa naravno da ne bih, ali to je suštinska razlika između te dve organizacije. Ja pretpostavljam ono što sam ja pitao, ako Srbija odustane od eurointegracija, da li to umanjuje šanse da Srbija vrati Kosovo? Mogu da odgovorim na to pitanje, Prva stvar, pogrešna politika je bila u vezi sa Kosovom i Metohijom od 2000. godina do danas. Mi nismo trebali da ulazimo u pregovore, pogotovo ne u pregovore o statusu. Ali 90. godina se vođa na ispravna politika. Samo malo, izvinite, a šta biste vi uradili 90. godina? Šta biste uradili sa pobunom OVK? Ide teroristička grupa, teroristička po Srbima. Zašto po se odmah vraćate na 97. 98. Koje 90. godine? Traje? Koje godine? Od 91. A mi pričamo, šta je bilo Kosovo 91. Šta? O čemu vi pričate u Kosovo 91. Dakle, prvo, pogrešna je bila politika o Kosovu i Metohiji 2000. godine. To je zato što se ulazilo pregovore o statusu. Oni nisu neposredno rekli pregovori su o statusu, ali naravno sve vodi kod tome, svako racionalno to može da shvati. Dakle, trebalo je rešenje biti zamrznuti konflikt, kao na Kipru. Da mi ne priznajemo, ali da pomažemo Srbe na Kosovu i Metohiji, pa kada se steknu povoljne geopolitičke okolnosti, kao što se steklo na Krimu 2014. godine, mi bismo i tako u miru povratili Kosovo. Upoređujete konflikt sa Kiprom. Tu ratuje Grčka i Turska. Yes. U kojim organizacijama su Grčka i Turska? Grčka, Evropska unija, Turska nije... Turska je u Šangajskoj organizaciji. Kakve to veze ima? Dakle, ima veze zato što su i jedna i druga u istoj organizaciji i vojno i ekonomsko možda pariraju jedno i drugi. Evo jedno sad pitanje. I tako nastaje zamrznut konflikt. Mislim da Srbija nije dovoljno jaka da bi zamrzla taj konflikt. Vi mislite da kada bi Srbija bila član NATO pakta, da bi to bila garancija da NATO ne napadne Srbiju? Ne, ne mislim. To je, mislim, previše... To je, mislim, zaista nebulo. Da ne postoje mogućnosti da se kosovski konflikt zamrzne. Nije tačno, postoje, ali su mogućnosti. Možda sad ne postoje, ali ja bih rekao da i dalje postoje, ali su postojale sigurno. Dakle, mi smo trebali na međunarodnom nivou da tražimo saveznike koji bi zastupali naše interese u međunarodnim krugovima, kao što je Savet bezbednosti. Kako vi da mislite da prepustimo i naravno da se rešava pitanje, ali postoji činjenica da je upravo Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija ovlastio generalnog sekretara i njegovog pregovarača da počne pregovore o statusu Kosova. Nije tačno, to nije istina isto. Nego smo mi se zalagali, vlada Borisa, tačnije vlada kada je bio Boris Tadić predsednik države, ali je faktički bio i premijer. Dakle, oni su preneli pitanje i Saveta bezbednosti u Evropsku uniju i onda su... Ne, ja govorim o bečkim pregovorima. Samalo. I onda su Evropska unija instalirala EULEX. EULEX je
misija za instaliranje kosovskih institucija. Dakle, mi smo trebali sve to da izbjegnemo. Da li su bečki pregovori bili pod pokroviteljskom Ujedinjenih nacija? Jesu, ali sad čekajte, šta je ishod tih bečkih pregovora bio? Plan Marti Ahtisarija. Dakle, a ko je mogao da, a ko je mogao da ne, da ne nastavi kako će biti plan Marti Ahtisarija? To da neko primenjuje, ali svejedno, ovo sad mi prihvatamo. Šta je mogao Marti Ahtisarija, pa zašto se on zalagao 99. godine, pa on je ovde prijetio da će da bude Beograd sravnjen sa zemljom? Zašto ga je onda Savjet bezbednosti ovlastio kao pregovarač? A zašto smo mi to prihvatili, to je drugo pitanje. A zašto je Savjet bezbednosti prihvatio? Pa Savjet bezbednosti imao većinu koje su čine prozapadne članice Savjeta bezbednosti. Gospodine Šešelj, kako vi mislite da biste mogli da zamrznete konflikt sa nekim ako vaša organizacija konflikt konstantno stvara? Konflikt je već bio zamrznut. Ako ste vi organizacija, i sad vi ćete se lično složiti sa tim, ona organizacija koja pali zastave tuđih država i vi govorite sada da bi se neki konflikt zamrzao kada biste vi preuzeli neku vlast, ja baš mislim da bi... Slušajte, tako da, vidite sad, ukoliko mi... Sada, vi imate 23 godine, ja imam 25 godine. Ako ćemo mi sada da govorimo o nečemu sa toliko neiskustva i neznanja o ovim stvarima u ovoj emisiji večeras, ovo neće doneti ništa do. Slušaj, jer ako vi smatrate da sa 23 godine možete da donesete takvu odluku, evo, onda, možemo barem zamrznuti ovaj konflikt. Ne možemo zamrznuti sada. Vi možete pričati o čemu god hoćete, pričati o čemu god hoćete, ako mislite da niste kompetentni, niste trebali da dolazite što vi mislite da ste kompetentni. Dakle, ja mislim da jesam, samo malo. Što tiče paljenja zastava. A mi pali, ako se zapali hrvatska zastava, pa oni su zapalili 200.000 kuća u Ukrajini, pa jeste vi, pa vama to nešto uopšte znači? Dakle, ovo je stvar jedno retoričko pitanje, pošto znamo da vam ništa ne znači, pošto se vaš predsjednik išao u Vukovar da se izvini za srpsku agresiju na Vukovar u kojem je bila, u kojem je bila većina srpskog stanovništva. Moramo i u Srebrenici. A u Srebrenici ja ne želim upravo, da pričam uopšte šta je, ja je Boris Tadić tamo radio. Koliko je ponižio? Koliko je ponižio? Politiku vodila vaša organizacija. Dakle, što ti znam tu konflikta? Znači, politiku konflikta, politiku razaranja i stradanja. Vi uopšte ne razumete šta znači zamrznuti konflikt. Vi ako mislite, da mi danas pričamo o mladim u politici, ako mislite da bi mladim ovdje bilo bolje, ukoliko non stop postoji nestabilnost, ukoliko se ide protiv mira sa ostalim državama, vi se onda grdno varate. Ako ja sada pitam vas još jedno pitanje, da li vi mislite da je bolje trenutno u Evropskoj uniji ili ovdje kod nas sa ovakvim stanjem? I ako mi kažete da je bolje ovdje kod nas, vi onda iznosite, ne znam, jednu samo političku propagandu. Pa bolje ne mislite da ne bi trebalo. Vi mislite da je naši doktori svake godine idu tamo da rade, a vi ih pričate da je kod nas bolje, pa ne bolje, zašto ne bi ostalo? Vi mislite da kada bismo mi ušli, tačnije, ja sam rekao da to ne mislite, nego samo jednostavno da vaš partija na tim pozicijama, da bi imali standard koji postoji u Nemačkoj. Nije tačno, imali bi standard koji postoji u Bugarskoj, koji je još gori. Ako jedan mali Island koji ima 300.000 stanovnika mogu da kaže ovo se nama ne isplati, oni su izrabljivački, ovo je loše za našu ekonomiju. Ako su oni mogli da kažu zdravo doviđenje Ruskoj uniji, pa zašto to ne može Srbija sa 7 milijuna stanovnika? S druge strane, mi imamo konkretne alternative Evropskoj uniji koje su isplativije samo sa ekonomske strane, da ne govorim samo od političke i bezbednosne strane. A vi to, kao da vi to ne vidite. Tačno, ja sam sigurno da vidite. Gospodine, ja mogu samo... Hvala, završavamo ovu raspravu. Krenuli smo polako, neko je hteo raspravu i debatu, ja mislim da smo to ispunili. Vidimo na kratak rok reklama i onda se brzo vraćamo u studio. Bez cenzure. Hotel Divčibare je sa svoje 4 zvezdice najluksuzniji hotelski objekat na čuvenoj Maljinskoj visoravni na nadmorskoj visini od 980 metara. Potpuno je renoviran 2007. godine i svojom lokacijom u samom centru Banje, upečatljivom arhitekturom i najpre bogatom ponudom hotelskih sadržaja, predstavlja idealno mesto za uživanje tokom cele godine.
Pešačenje blagim planinarskim stazama ili vožnja mountain bajka će vam pružiti nezaboravno uživanje u lepotama Divčibara. U zimskom periodu ljubitelji skijanja ili snowboardinga svoje veštine mogu pokazati na dve ski staze, dužine 600 i 800 metara, a početnicima su na raspolaganju dve staze od 300 metara i škole zimskih sportova. Hotel raspolaže sa 250 ležajeva, raspoređenih u 99 soba i 4 apartmana, koji ispunjavaju moderne standarde svetskog hotelijerstva. Smeštini deo je posebna celina u sklopu hotela, što omogućava nesmetan odmor gostima u bilo koje doba dana. U skladu sa potrebama poslovnog čoveka, u hotelu se nalazi kongresna sala kapaciteta 300 mesta i par manjih celina za potrebe rada u grupama. Sale su opremljene opremom neophodnom za održavanje poslovnih sastanaka, kongresa i seminara. Restoran hotela raspolaže sa 300 mesta i pruža vrhunsku uslugu pripremanja pansionskih, svečanih i a la carte obroka. Gostima je na usluzi i aperitiv bar od 105 mesta, koji funkcioniše i kao poslastičarnica. Prostrana restoranska terasa je u funkciji tokom letnje sezone. Gosti mogu koristiti usluge wellness centra, u okviru koga su bazen, sauna, solarium, dok je u neposrednom okruženju hotela i kompleks terena za različite sportove. Ljubitelji aktivnog odmora u samom hotelu mogu uživati u stonom tenisu, bilijaru, plivanju i fitnessu. Tim rekreatora hotela je uvek na raspolaganju gostima, bilo za animaciju najmlađih ili za organizovanje izleta pešačkih tura. Hotel Divčibare, idealno mesto za odmor tokom čitave godine. Bez cenzure. Opet smo u studiju KTV televizije, vi pratite emisiju Bez cenzure. Imamo toliko vremena da naši gosti daju završnu reč. Gospodin Šešelj, izvolite. Pa, što se tiče ovih političkih prilika u Srbiji, ja bih samo pozvao sve građane Srbije da se na predstojećim izborima jasno opredele za kakvu budućnost žele da Srbija ima, da li će to biti Evropska unija, pošto smo znamo, već smo rekli sve kakve su posledice pogubne put Evropsku uniju i da li će se opredeliti za tešnju saradnju sa Ruskom federacijom. Naravno, kakav će koncept biti te saradnje, ostaje da se vidi. Na Srbima je da se zalažu da Srbija bude član i ODKB-a i Euroazijske unije. Naravno, sigurno je isplativije ekonomski, a da ne govorim koliko bi to značilo za suverenitet i teritorijalni integritet države Srbije da se okrene ka Rusiji. Dakle, trebalo bi da napravimo taj radikalan zaokret i da shvatimo ovaj sledeći izborni moment kao referendum između pristalica Europske unije i pristalica saradnje sa Ruskom federacijom i sa onima koji se zalažu za prekidanje za sva vremena puta u Europsku uniju. Srpska radikalna stranka jasno na tim pozicijama i nadam se da ćemo posle ovih izbora već imati narodno poverenje. Svoje Simetiću, vaša završna reč. Pa ja ću sad malo da govorim o nečem drugom. Mnogo smo sad pričali o nacionalnim temama zbog toga što se one preokupiraju. A razlog zbog kog građani možda ne glasaju u dovoljnoj meri za stranke koje to zastupaju jeste taj što je narod i gladan i uplašen. I stranke proevropske opozicije i stranke ove kentaurske vlasti narod stalno plaše ratom, bedom, glađu, nezaposlenošću, ne znam, požarima i čudima u slučaju da se ne bude sve slušalo što budu rekli Evropska unija i Amerika. A ja mislim da onda tako sluđen i zastrašen narod ni ne može da glasa u skladu sa svojim opredeljenjem. Srbija nužno mora da zaštiti svoje građane od divljačkog kapitalizma koji je uvela dosovska vlast na čelu sa Demokratskom strankom. Da se ne dešava više da ljudi u nekim prljavim šupama koje nazivaju automehaničarskim servisima ili kioscima rade po 12 sati, da se prekovremeno ne plaća, da rade i subotom i nedeljom samo sa jednim danom mesečno za slobodno sa 12, 13, 15 hiljada dinara, da to država strogo kažnjava,
da se ne može dogoditi da vlasnik neke privatne firme ima Mercedes, Audi ili Jeep, a da njegovi radnici 10 mjeseci nisu primili i tu bednu nadnicu koju neko nepravedno naziva platom. Da veliki sistemi moraju da se ponovo organizuju, da proizvode one industrijske proizvode koji se zasnivaju na našem znanju i nauci, zato što samo tako stvaraju ekstra profit koji se može ulagati u razvoj društva i države, a da ne budemo farma jeftine radne snage, jer ova Vučićeva uvredljiva teza o tome da je jeftina radna snaga naša konkurentska prednost znači da kad god slučajno poraste standard i time se izvrši pritisak na plate, da će ti ljudi koji su doneli neke strane pogone jednostavno otići u Moldaviju ili ne znam gde drugde, pa ćemo mi opet imati ambiciju da radimo što više za što manje para, da tome treba da kažemo ne, da je jasno da je dosovska nomenklatura uvela nesposobnost, neznanje i lošu interpretaciju razvoja uslužnog sektora i ukidanja teške industrije, da se sada to redefiniše, da se onda preko jačanja privrede i vojske vrati i suverenitet narodu i njegovu sigurnost. Hvala, gospodine Belojica, završna reč. Vidite, očigledno je da ćemo mi na ove izbore izaći i da će građani birati između ove sadašnje vlade koja konstantno obećava, ništa ne ispunjava i dovodi narod do maltene dna. Imaćemo sa druge strane organizacije koje svojom retorikom pozivaju na konflikt i na destabilizaciju. I sad i na trećoj strani ćemo imati koalicioni savez koji mi formiramo. Imaćemo najiskusnijeg lidera na našoj političkoj sceni. I budite uvereni da ćemo imati politiku koja će uvek braniti mir, za politiku i stranku koja, za koju postoji osim sukoba i svega ostalog, postoji kultura, postoji umetnost, postoji i razvoj nauke, postoji i mladi ljudi. Koalicioni savez koji zna šta je perspektiva mladih ljudi i šta bi tu trebalo da se dešava, spoj entuzijazma i iskustva. I ljudi će imati pred sobom te izbore i moći će da donesu odluku. Ja se nadam da neće birati ni lažno obećanja, ni konflikt, već ovo treće. Gospodine Milodinoviću, izvolite. Generalno, svi predstavnici stranaka koji su ovde, na neki način su njihove stranke bile u vlasti. Osim Vulina, on nikad nije bio. U sadašnjosti ili u prošlosti, ali sve stranke su bile u vlasti. Jednostavno, one su imale šta tada da pokažu konkretno, pokazale su. Kada budu došli izbori za par meseci, narod će na osnovu toga suditi, znaju ljudi gde su bolje živjeli, gde su loše živjeli, gde su prepoznali neki kvalitet, gde nisu prepoznali. Da pričamo sada o nekoj demagogiji, stvarno nema smisla, pošto su tema bili mladi ljudi i uopšte sve ovo ja pre svega želim da kažem da se nadam da će u nekom narednom periodu sve veći broj mladih ljudi da se aktivira i da učestvuje u radu političkih partija, pa samim tim da kažem iz nekog kvantiteta da dođemo do nekog kvaliteta. To je otprilike nešto čime bih ja završio. Hvala. Hvala gostima na izdvojenom vremenu i na ovakvoj raspravi. Poštovani gledalci, gledate jednu retku slobodnu televiziju u Srbiji. Meni je stvarno bilo zadovoljstvo na ovakav način voditi emisiju o ovim temama. Vratili smo žar u politički život i ako nešto stariji mogu da nauče od ovih mladih ljudi, to je da se vrati iskrenost i uverenje u neka politička načela što stariji vrlo često zaboravljaju. Hvala vam što ste bili sa nama, budite sa nama i sledeće nedelje. Bez cenzure.